Hajde olamo ba. Hajde olamo i ovdje. A? Mašina je tu. Evo Ekrebu, neka vidi mašini. Vredi 2 milje mara. Vredi 2 milje mara. Nervira ovaj zvuk, što ne možeš ga spisati. Nije ovo Bosna pa ušu. Možda iz rova, ko zna šta je, ne vedeš ti tu, za 100%. Eto, dobro je te, mogu da vidim.